Gospodine Petroviću, dobar dan. Dobar dan. Mi smo ovde bili u četvrtak, evo nas na pružnom prelazu u Božoratu. Tada ste nam rekli jednu informaciju koju je uznemirila Piroćanci i mi smo tragom te informacije pokušali da saznamo neke detalje. Jutro smo se čuli sa vama i vi imate nešto bolju vest u ovom trenutku. Evo vidimo, rampe još uvek rad. Tako je, pa je ovako. Mi smo odmah tog dana kad smo bili ovde dobili dopis u Železnici i vama takođe hvala što ste i vi se angažovali sa vaše strane, pa ste i vi medijski malo to propratili, odnosno malo više. Dakle, mi smo gore grdne zvali. Tako je. I ja sam isto u četvrtak zvao par prijatelja koji rade gore u Železnici u direkciji. Dakle, u petak popodne je javljeno stanici u Pirotu za pružni prelaz. Da, pružni prelaz od 26. nastavlja da radi po starom, dakle, branici, odnosno rampa će raditi do daljnjeg po starom. Dakle, danas je trebalo da ova rampa bude ugašena, međutim, zahvaljujući, da kažem, ajde, i vašoj i našoj inicijativi, rampa će i dalje raditi i vidjet ćemo do kada, ali jednostavno moramo to da pratimo, da budemo stalno u kontaktu sa njima, kako se ne bi desilo što najmanje očekujem. Da tako kažem, zbog Piroćanaca nećemo stati ni mi, a nećete ni vi u gradskoj upravi, s obzirom na to da bi ovo bilo užasno, da čovjek ne pomisli šta bi se moglo sve da dogodi. Ovo bi bilo apsurdno da ova rampa ne radi, tako da ovo je, da kažemo, žila kucavica ovde u ulaska i izlaska iz grada Pirota. Znači, ovo je, tako reći, glavni ulaz i izlaz iz Pirota. Vama hvala što ste pokrenuli inicijativu i zvali nas i pratit ćemo dalje šta se događa. Hvala i vama.